direktorka tokom vikenda, bili ste domaćin seminara koji je okupio profesore, nastavnike koji će raditi sa decom migrantima. Evo sada dobijem informaciju od vas da nije samo Pirotski okrug u pitanju. Kako je edukacija prošla i da li ste zadovoljni organizacijom? Jeste, to je bila obuka o tome na koji način treba da prihvatimo migrante u procesu obrazovanja i vaspitanja. I ovde su bila tri okruga, Pirotski, Niški i Toplički. Takođe i kolege iz Preševa. Ukupno je bilo oko 50 nastavnika, stručnih saradnika i bili su i neki direktori. Bilo je 5 predavača, ceo ovaj projekat je pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, a realizuju ga UNICEF i Centar za obrazovne politike. Šta je ono što ste čuli novo, odnosno na ono što ste već imali prethodnu informaciju u vezi sa decom koji ćete prihvatiti vi kao direktor, odnosno vaši nastavnici kao direktni predavači? Ukupno u pirotskim školama će u procesu obrazovanja biti uvršten 31 učenik migrant uzrasta od 7 do 14 godina, odnosno od 1. do 8. razreda. Mi ćemo u našoj školi imati 10 učenika, u drugim školama takođe, znači ta cifra je 6 ili 8. Za sada ne znamo pol, ne znamo, ali znamo uzrast, otprilike mi ćemo uzeti u prvom razredu, u drugom, 6. i 8. Čuli smo na ovoj obuci dosta praktičnih stvari, zato što smo malo zatečeni što se tiče planova, organizacije, načina rada sa decom koja ne znaju jezik. I situacija je takva da bi svaka škola morala za početak da napravi tim za prihvat migranata. U tom timu je poželjno da bude stručni saradnik i naravno učitelj i nastavnik koji će da ima decu migranta u odeljenju. Taj tim na nivou škole pravi akcioni plan za migrante, gde će biti sve aktivnosti nabrojane koje će se primenjivati i koje će biti realizovane, a sve u cilju da dete migrant ima što kvalitetnije ovde obrazovanje i da bar nešto nauči. Mi znamo da su oni ovde samo u tranziciji, da oni ovde ostaju samo onoliko koliko moraju, ali šta kad krenu dalje, znači šta škola njima, da li će dobiti neki sertifikat, neku diplomu, rekao ste da neće, ali šta, da li će dobiti neki dokaz da je ipak bilo dete ovde, sad pitanje da li je mesec, godinu ili možda i više? Mi smo imali ovde kolege, znači kao voditelje, koji već od nove godine imaju decu migrante i čuli smo od njih dosta korisnih praktičnih stvari. Recimo, jedno od pitanja je bilo da li ako dobijemo 2 ili 3 deteta koja treba budu raspoređena u jednom razredu, da li treba da ih stavimo zajedno iz nekih pedagoških, psiholoških razloga da ih ne razdvajamo, da budu u grupi, ili je pametnije da se razdvoje. I tu smo sad dobili oprečno mišljenje, ali ćemo mi to sad rešavati ovde kad se nađemo u takvoj situaciji. Čak, bila je situacija kod njih da dete i ne bude raspoređeno u razred za koje je planirano da bude raspoređeno, jer imamo dece migrante koji uopšte nisu bili nikad u sistemu školovanja, koji jednostavno ne znaju šta je škola, ne znaju ni kako izgleda, a već imaju 14-15 godina. Tako da takvu decu su oni recimo raspoređivali u 5 raz. Suština je da oni budu u procesu, da budu organizovani, da se nalaze ovde, da ih usmeravamo po našim pravilima ponašanja, pošto ovde već žive određeno vreme i dok budu živeli. I suština je da oni uče ovde na časovima srpski jezik i pismo. I pravila ponašanja, komunikaciju, da se druže, da budu u jednoj grupi. Znači, on na istoriji, nećemo očekivati da će učiti istoriju. On će na istoriji uz pomoć nekih
posebnih znači metoda koje nastavnici vrlo dobro znaju, a koje će biti uvrštene u taj akcioni plan i u plan za svako pojedinačno dete, će učiti da piše. Dovoljno je da nauči jedno slovo ili da nauči azbuku.